Dobar dan, blajski Pyro fanovi, evo nas u novoj epizodi blajskog Pyro čovjeka. Da, došao je dan kada ću vam pokazat što se to najviše isplati kupit od Cicciolini na Eko Pirotu. Ali prije nego što krenemo na video, ove neke formalnosti. A prvo je Eko Pirot, jer ovo je glavni sponsor ovog današnjega videa. Njih možete zapratiti na linkovima dole koji su u opisu. Također, kod za popust moj je Blajski 5. To će vam učiniti popust pri kupnji. Također, naravno, mene možete zapratiti na Instagramu na Mario_Bejor. I sad, da li sam ja rekao sve ove monode, ja mislim da je sam. Koji je najbolji način da je vam pokažem jačinu neke petarde? Naravno, to će biti sa to je test koji je jači od svih, a to je ispod teće. Jer tu ćete imati najbolji dojam koliko je neka da slaba ili ne. I palo mi je na pamet. U današnjem videu neću biti romantičan, ostavit ću na stranu ono što je nekad bilo. Položat ću se kao da sve one tire hodoprije nisam čuo. Neću odmah srat po ovem čini je nanesparan, nego samo će mi ovo bit uzorak. Neću sa stari dubum, jer to je malo previše sam nostalgičan. Znam, takvi sam, ali danas ćemo to staviti na stranu i baš ćemo se samo bazirati na ovo ovdje i ono što se najviše isplati uzesti. Ja mislim da sam onda sad s tim, sve rekao što mi je bilo na pameti. Dobre, sad uputimo. Pođemo s ovim redom kako sam ih sastavi. Prvi je helium. I odmah da vam rečem, jedan čangrizalo mi je načeo sve ove pake tako da nisu puni. Ovo je ti helium, ima i 10. Neto je koliko, a dobro to sad koliko nije kao bi bitno. Može ih imati 5, ali ko nevo. Dakle, helium. Aha, tako. Hop. Dobre, ne znam, okej, imam dojam da je nije baš puno hitla, ali vidit ćemo, ala. I rekao sam mu da mi ni slučajno ne govori njegova zapožonja, da ovo baš bude, kako bi se reklo, istinita recenzija. Sve ti Nitrox, njih bude 20. Aha, dobro, Nitroxu moj. A vi ste učinila neku lipu bužicu. Hajmo reći da to dođe bit isto. Dobro, sad je ovi Dum Bum P1. Aha. Idemo baš po pesu. Ohoho! Zapravo je ono bilo dobro zapožonje. Ovo je već solido. Ovi Dum Bum P1. Sad je moj problemčić što on baš ne zna cijene na pamet, ali ne bi on morao biti puno skup. Za sad, ova dva su isti. Kako ćako vega vam staviti ovako da imate po što je mi se dopalo. Znači idemo njega. Ovo je savi Zumba Bumba europsko, nećemo reći. Ovi nepotrebno ovo. Ovo su ovi po 0,5 grami. Oho! Odlično! Svakoga sam bi čuva, kakve su kakve velike zumbe. Ovo je ni kioni, ali hajmo reći neka zlatna sredina. Sad opet imamo neko tu kategoriju te veličine. Poćemo vidjeti. Jer ovo je, ajmo reći, konkurent. A to su kao ovi PP1, to smo rekli da ovi volim to slova. Zumba jačo. Aha, dakle, što se tega tiče, ovo će po kategoriju s ovima i definitivno ovo se više isplati. Dobro, manje ih je, ali bolje kvalitet ispred kvantitete.
Onda imamo ovdje još jedan njihov konkurent. To je, što hoće da ga nisi otvori? Imamo jedan, mini dum bum. Ja, ali samo je ovih ovdje bude 32. Jača je zumba, ali bolje nego ovih PP1. Ajmo reći isto neko zlatna sredina. Aj, kako sam lijepo poredao. Sad imamo još jedan novi konkurent, to je opet slova. A ovo je Jorgeta Benger. Dobro Bengeru moj. Ha, dobro je, ajmo reći, koji je prvi je, čak bi rekao, dobro, ovo je sve okej, ajmo reći da je on s njima tamo, a kad su već smo se zalaufali s njima, sad ćemo jojega krahmena, ne otvoren, čudo, da, da vidimo i njega, op, krahmen, viš, ovo smo lipo redali, trp. Imamo po jedan detalj za ove nove koji su, da kažete. Ja bih rekao da je ovi slabiji. Opet ne spada u ovu ovamo kategoriju, ali... Baš jer išlo nekako ovako redom, kako sam isparao, tako su se smanjivale snažine. Okej, romantika. Opet to rišla romantika, ali dobre, za ovo pa smijem reći. Ovo je od ovega klasika Double Pirat. I ako se pitate ko je zaslužan za ovakvu kvalitetu, ovakvu neprobojnost, to je naravno Jeza Mojko Jugoslovenka. Da vidimo sad tu lepoticu. A i ovo, baš ovo starinski, ovaki su želi biti potih od 50 sparo 10. Dobro. Mogu ga ja onda ovih odmah ostaviti u ovo, ali ovo, jačina ovega zapravo nije ni bitna, nego je više simbolika. Čak sam htio staviti nogu, a to bi bilo vriđanje ovake institucije ki što je Double Pirat, tako da nećemo mu se rugati. Nemo, ali romantika. Sad imamo tu Viper 1. Dobro. Sad ćemo ga. Imam neki loš film. Iako mi se kamerom ništa puno. Nemoj mi stin nagovještajima dovat. Ni baš. Isto ki ove male, ajmo reći. Ovi spada, da sad je ovi P1 lider. Sad imamo ovega bombera. Je bio ni mali sad ovi veli. Jel bomber da... Imamo bombera, opet ne otvoren. Viš, kako mu se je... Ne znam što bi se dogodilo da je... Da ovi form ni probo. A ovi učini ovih efekat. Viš, to su baš sad izbacili, to je žalo bi standardno, a sad je to rijetkost. Čak bi rekao, tu će ti biti. Nisam baš nešto zadovoljno sam. Ok. Sad krehmena velikega. Krehmen veliki. Promp. Pro. Dobro, kaj je pro? A viš, to me jedino nervirao, što zapravo sve to dođe biti isti, sve to sparao tih pol metra i to vam je tako, to je, ovih je par bile, dobro. Sad, ovo je, nikao nisam onu staru, ala smijem to reći, sparao, pa mi je to je kolor salut.
Color Sarult Extra Loud. Jedino ovo ja mislim bi u današnjoj epizodi prvi ovi rozi. Rozi fitilj. Poučen prošlim iskustvima. Nisam baš. Nisam. Ha, barem gori. To ti je tako dolje. Sad ovi dum bum sredina ili ti ga middle. To smo rekli da ima, mislim, gram. Opet rozi fitilj. Jo, moj crna sudbina. A šta ćeš? Dobro. A isto je to. Isti kid, samo još misli kad dum bum gre u ovu najslabiju kategoriju. A se ćeš. Sad ovi je PP3. Ovo mi nešto vonja da bi ovo mogla PP3. Dobro. Nađemo se tu. Zamjena. Ha. Što je vonja je, ništa. Neću, kavake su, ne može ove mole bijačka, šta ćeš. Bomba od klasika. To će. Ovo mi pode na pamet, što god da rečem, poludin neko ću pogovorit o prošlosti, ali, jer ovo sam, ovu sam već bi probao i lani, kao mislim. Sredina ne mogu reći, ja čovjek od ovega kolora PP3 to tako. To je uvijek bila u ove novijem primjenu hvaljeno, nadam se da su je i ostavili onako 1.9, da vidimo, nadamo se. Kako on to reći? Odlično! Da! Ovo je... Treba će učiniti posebnu kategoriju za njega. Da, viš, nisu ga minjali. Lipo. Svako ovo učini. Ko ovo. Ovo su koji neki Piromax. Odlično. Super. Dobro, sad, zašto nam je na ovom zumbi rozi fitilj? Odmah mi se... Ubijte me ko nju imao 3 grama s ovim cilin. Što su ovo učinili? Što je ovo? Ne srat prim vremena, ali... Ovo još nisam vidio. Ne p*** do ovdje. Dobro, moj zumbo. Znao sam, vrajte od njih, kad tako moram reći. Crno, zumbo. A to je to komu si mi rekao da je malo diskutabilna. Što malo? Za pasiju gudu pa jeste vi normalni. Jer sam kupi čičolinu ili fontanu. Što nego ja mislim da je cijena isto ki ovo što sparo. Dobro ka. Onda objašnjavao ono puža prozno. Jo, dobro. Kunemo se u te kad te svi odbaci. 3 paka sam uzeo, da? Odlično, ajde, ovo je dobro. Ali zumbo, što si išla gudoso, nije namo, majko moja. Ovijek i ovi ovdje.
Jel to, jebo me. Danu, hala, dođimo sa malo. To bi ovo, tamo. Ti uopće nisi dostojan bit velika operata. Sad C4 Zergut. P1 iz Zumba zeleno. To je odlično. Ovo je neka sredina. A vi su ovdje čak one prve dvi su bile jedino baš da nisu. Ali se ovo kostolo je, dakle, ovo je nešto, Eto ga, moji drogi fanovi, nadam se da vam je ovaj danas video pomogao u odabiru što ćete naručit. Slobodno mi se javite ako vam bude služila ikakva pomoć oko ovih odabira. To je to. Kod je Blajski 5, sam sve rekao. Obavezno like, share i subscribe. Nadam se da vam današnji video svidi. To je bilo sve za današnju epizodu. Vidimo se u sljedećem videu.